Emisija numero 2. Možemo. Nastavljamo jer je ono brod je došao. Pitanje. Pitanje. Koliko stonoga ima 100 nogi? Pitanje za 125.000. Ja pitam, gospodine Leo, imamo li Joker? Naravno da ne. Iskoristili ste u prošloj emisiji. Joker zove. Na prvo pitanje ste iskoristili polovičku, na drugo Onda pitanje ću pola... odgovarati direktno. Biću otvoreni istinu vub. Što je tak rekao? Grabar. Kakši grabar? Graber. Gober. Gaber. Delanec. Ja vam rekao ovako. Moj odgovor je, čekajte kad se malo premislim. Slobodno imate. Popite si vodu, je. Tako bi se vidjela reklama. Ne voda, sam to ne. Voda ne. Dajte pivo. To je pivo, pivo je to. Je. Onda brada. Sam mislio da je voda, sam voda ne. Dobro. Ti reče da može. Evo, slobodno, ti se razmisli, Popio skoncentriraj. sam si, kako se zove, mi je staklo dole. Kukus stonogi ima 100 noge. Kukus stonogi mora A to mi je negdje rekao Mario Sečan. Aha. Isto kad se razmene životinje, on sad znam životinje, ne? I to mi je govorio. Kaj završio I kakšu nekak se školu? ne razmisli kaj mi rekao, baš to finta je bila. Aha. Koliko 100 noga ima 100 noge, ne to finta je bila, inače čuo sam to negdje, ne, ali ja se ne razmisli koliko stvari ima. To je pitanje. Aha. Znači ne je to vaše Reke mi područje, je točno ga odgovora, ali ne vrem se ga razmisliti sam. Koliko moraš 100 noge deti kada biš 100 noge? Koliko? Ja 100 noga ima 100 nogi. Ja mislim da je odgovor broj 100. Nemojmo srljati, evo. Nemojmo srljati. Još jedan put, kad čujemo Ne To je za pitanje. 125, ne? Ne, Još jedan put. ne, konačni odgovor. Ne Ja mu smiješ rekao još jedan put. Ne smiješ reći konačni ako Dobro. si nesiguran. Vaj bi rekao konačno. Ne, da čujemo prvo pitanje, još jedan put. Hajde, pitanje. Razmisli. Koliko jedna stonoga ima 100 nogi? Ja bi se odlučio za konačno ve. Ajde. Odgovorimo, ja sam rekao stvarno za opet. Konačno odgovor. Čekaj, Mislio pazi sam se pitanje. kaj mi je rekao Mario Pitanje, Sečan pazi. i odlučio sam Ja- 100 noge ima jedna 100 noga. Ne je tako bilo pitanje. Koliko Jedna 100 noga. Koliko ima 100 Ima nogi? 100 noge. Ne, koliko ima 100 nogi? Jana Stonoga, koliko ima 100 nogi? Nekoliko ima noge. Ne koliko ima 100 noga. Jer ne zove se 100 noga zato jer dok ješ brojiti ima 100 noge, ima meja noge, nema 100. Nema 100. Nema 100, to se sam tak zove jer ima čudna noge. Zabrav nema 100 A noge. ja te pitam, Zato si koliko... me prevario. A vaj poslušaj kaj te pita, ne te niko prevari. Rekli ste da se zove Ne. 100 noga. Ne, sve Ne zanima me, 100 noge ima. Ona se zove Ne, vi ste rekli da je 100 noga. A, Svaka se dobro. rekli da je 75 možda. Prevarili ste me, 100 noga ste rekli. No, ali poslušaj. Ne, pa ima 100 nogi. A ne, pa kaj vam danfo bez veze. Ne, No, pa Tu te hitio na 125 kg. I ti dam čekaj, neka reče. Ajde. Vi ste rekli da se zove 100 noga. pa je. Zove se... Ne, logični 100 nogi ima, Pa ali vi ste ima, rekli ja, da ja. nema 100 nogi. Ima 100 nogi. Ima 100 nogi? Je. Moj konačno... Ali čekaj, ne čuo pitanje. A pitanje se ne čuo. Koliko jedna 100 noga, ne sam te pitao koliko jedna 100 100 noga ima noge. Ne sam te to pitao. Ne, Jana 100 noga ima 100 noge. Koliko jedna 100 noga ima 100 nogi? Aha. Jana 100 Ja sam skužio. to. Ali ovako sam točno skužio. Ja mislim da je rezultat. A kdo pogrešil da napreduješ, ne vem. Da si na 250. Do milijona moramo da nas dojte. Znači upravo došao. Bog. Mislim da je pitanje Kaj, Bog se veli. milijon. O Bože moj, vete prine se Ne, samo da reći konačni, ne, dobro. Konačni odgovor je. Došli smo do milijuna. Zdavam fa buš. Zdavam fa. Damfa ti hoćeš? Pa kaj mu govorite za peneze da mora do milijona doći? Ja sam na peneze. Pa mi sam šteo, brže do milijuna. Jana 100 noga. Koliko ima 100 100 noge? noge, no. Pa 3. Mama 100 noga, tata 100 noga i brat 100 noga. Pa to si ne znao. Jana 100 noga, koliko 100 nogi ima? Ma 3. Mama 100 noga, tata i brat 100 noga. To si se ne mogu premisliti. Ne, to. Ne, to Nije točno. Mislio sam se da je točno. Ja ga poslušam. Ali blizu si, ideš na dobar put.
Žao mi je, ali mislim da mogu. Ja malo ovako kažem došao, ali ja ga, šta kaže Željko? Ajde. Samo tako, naprijed. Može li naš Nevin osvojiti milijun? Ne, naprijed, samo naprijed. Evo imate podršku od svog pratioca. Bang, bang. Čekajte samo malo. Bang, bang. Ne smijete se okretati, a vi publiko ne šapčite. Čekajte, kad se bum potegni. Vi publike, bang, bang. Nevin, a koliko stonoga ima stonoga? A to je novo pitanje. Koliko stonoga, tak je pitanje bilo, ne? Je. Koliko stonoga ima stonoga? Stvarno, već mi je preteško. Koliko trebaš To pitanje, ne, ubija me. Znaš kaj, Slušaj, ja ti Nevin. garantiram, to te bole ubija nego Nek Zrinski. Zrinske. Ne slušaj Čapon. Koliko stonoga, znači Jana stonoga, ima stonoga. Koliko Jana stonoga ima stonoge? Ali gledaj, Ne, slušaj, ja ne. moralo imati 100 noge. To ti je onak, koliko moraš biti stonogi kad dobiš stonoge? Ne te reke, nije bravo, Dobro. Aj, može, snimamo ve. Ja na 100 noga, no. Jana 100 noga, koliko ima 100 noge? Ja na 100 noga. Jana 100 Bravo. noga, bravo. O, Evo idemo na 200 pa... Vas smo bile? ne, Idemo na pola milijuna. Vas smo bile. Ne, veo svoje 250. Vas svoje. mi pol milijuna. Je, ve idemo na pola